Da. Pa rekao si pozadinu, spremaš zastavu, knjige, možda mali pokret unazad, sam dužan tvojim gledalcima da samo nagovestim šta oni sada vide iza naših leđa. Poštovani gledalci Media Group 011, ovo što vidite iza mene i Miroslava, sad Miroslava ne vidite, on tako mu je fazon u emisiji da se on ne vidi, ali da se čuje, to je isto dobro. Ovo je ovde jedna aplikacija, pokazat ću ti Grumen rudnih bogatstava iz rudnika Trepča. To je sve ono, Miroslave, zbog čega nama rade u glavi. To je ono što treba za novu tehnologiju. I kristal, i metali, i retki metali, nije litijum kao dole, što je nešto drugo mnogo specifičnije za ove najsofisticiranije uređaje i u medicini, i u kosmologiji, i u tehnologiji novoj, u avijaciji i tako dalje. Tako da ovde u tom Grumenu, ako mi dozvoliš da se samo nemam ruku nalasiš, ja ću ti dati u ruku da vidiš to, evo, ne, na trenutak. Ovo je zapravo taj kamen, evo samo njima da pokažem, ovo je zapravo, poštovani gledalci, taj Grumen, nije kamen, Grumen iz rudnika Trepča. Sad ću vam reći dok Miroslav malo gleda, vaš dragi urednik, da je to meni pred moj odlazak u Vojnu akademiju, 70 i neke, poklonio moj stric, koji je bio direktor kombinata Trepča, Miljan Petrušić, s ponosom, jer je on bio onaj prvak u porodici, svaka svetkovina, svaki radostan trenutak, nažalost i tužan trenutak, bez njega nije mogo da prolazak u Vojnu akademiju. I on je samo rekao, Draganče, šta da ti poželim, znaš, evo imam u kolima nešto da ti dam i to će ti biti drago. Eto, bez malo pola veka, to je Grumen, što bih ja rekao, zemlje Srbije, iako je iz Trepče, i meni je mnogo drag, daje mi neko napajanje, nešto što ja ne umem da objasnim, ali eto i želja da imam aplikaciju, zahvaljujući Zokiju Miljenoviću, našem drugaru sa platoa i njegovom timu, oni su mi napravili ovu lepu aplikaciju iza leđa, od delova tog Grumena, malim premeštanjem, Photoshopom, tako da, eto, vidiš koliko ima to težinu, i gline, i nema šta nema, ja imam tamo u mojim ranijim emisijama detaljno objašnjenje, ali za gledaoce je svaki detalj važan, tako da verujem da im je i to zanimljivo. Tako da, eto, to je Grumen iz rudnika Trepča. Evo, još jedan blagi pogled, možda se vidi kako svetluca sa svih strana i to je mali kuriozitet da vidite šta to Dragan ima iza leđa u redakciji Fronta, tako da, eto, zaboravili smo na kaficu, malo se uhladila i to treba, tako da gledam fino vreme